znamo da zvezde prodaju novine, onda možemo da zamislimo kakve reakcije izazivaju njihovi apeli, koliko se oni daleko čuju. Jedan takav stav je i Jelena Karleuša po pitanju vakcinacije iznala pre nekoliko godina, a u ovom trenutku je grupa roditelja optužuje za širenje panike i indirektno za širenje epidemije morbila. Mi je pitamo kako odgovara na te optužbe. Gospođo Karleuša, šta je zapravo vaš stav po tom pitanju i kako odgovarate na ove optužbe? Pa ja sam ovde prvenstveno kao laik, kao majka, kao roditelj, kao građanin ove zemlje i pitam se ko su ljudi koji imaju pravo mene da tuže. Da li su oni roditelji kao ja ili su i doktori ili laici kao i ja, tako da plašim se da je ova hajka na naslovnim stranama hajka u stvari na slobodu govora. Šta je krivično delo ovde? Krivično delo je sumnja u ispravnost vakcine ili je možda krivično delo sloboda govora? Plašim se da je ipak ovo drugo. Približavamo se, ja mogu slobodno reći, Severnoj Koreji po tome koliko se sankcioniše sloboda govora u Srbiji. Iskoristit ću svu moju popularnost da kao roditelj pozovem Ministarstvo zdravlja da iznese činjenice i dokaze da vakcinacija naše dece nije škodljiva i u tom slučaju, kad iznesu te dokaze, ja ću se povući i reći ću da je obavezna vakcinacija ok. Sve dok se to ne desi, ja ću kao roditelj apelovati na sve druge roditelje da traže pravo glasa, da imaju pravo na izbor zbog svoje dece. Sloboda govora i pravo na izbor nije i nikada neće biti u demokratskoj zemlji krivično delo. Dobro, to je možda malo preterana ocena da je u pitanju Severna Koreja, s obzirom na to da ovde imamo, kada je u pitanju sloboda govora, vrlo konkretnu situaciju da je prosto proglašena epidemija, da je sve manje dece vakcinisano, a tome sigurno doprinose stavovi da ne treba da se vakcinisaju. Je li tako? Estradnih zvezda, stavovi estradnih zvezda. Ljudi čije se mišljenje prosto čuje daleko, kao što je vaše. Pošto se moje mišljenje čuje, kako to da se moje mišljenje čuje samo za ovo, a ne kada apelujem za prava LGBT populacije ili protiv nasilja? Kako baš ovo? Treba se zapitati zašto ljudi veruju meni, a ne državi i doktorima. Treba se zapitati zašto je naše zdravstvo u ovakvoj situaciji gde se narod okreće upravo estradnim zvezdama i veruje njima, a ne državi. Ja moram da kažem da, bez obzira što si ti rekla da je epidemija, ko je proglasio epidemiju? Ja ne znam ni da su Batut, ni da su Torlak proglasili bilo kakvu epidemiju. Stravično je da naslovne strane bukvalno vode hajku protiv, evo, na primer, mene, gde mi spočitavaju da sam odgovorna za epidemiju koje nema, za smrt jednog 30-godišnjaka, zašto se on nije vakcinisao pre 30 godina. Kako ja mogu da budem za tako nešto odgovorna? A da li ste vi vakcinisali vašu decu? Evo, upravo je u tome je reč, dragi roditelji, kao neko ko je vakcinisao obe ćerke. Jedna ćerka je imala upravo posle vakcinacije MMR vakcinom velike probleme i mene može da optuži za neko krivično delo samo neko roditelj koji nije imao nikakve probleme. Ja kao neko koji je imao strašnih problema zbog ovoga apelujem na vas, na zdrav razum, da imate pravo na izbor kao u svim zapadnoevropskim zemljama. Niko vam ne može pravo na izbor oduzeti, pravo na govor, pravo na vaš stav. Vi imate pravo u ime svoje dece da tražite dokaz da vakcina nije štetna. Sve dok nemate taj dokaz, ja se izvinjavam, ali ja sam građanin koji sme da izrazi svoju sumnju. Hvala vam. Toliko za sada odavde.